Pozdrav ljudi, šta se radi, kako ste mi? Nije me dugo bilo, baš dugo, od oktobra prošle godine, evo sad je jul. Ima dosta razloga zašto nisam aktivan na socijalnim mrežama, na YouTube-u, bukvalno me nema nigde, nestao sam. Kao što ste vidjeli, ako me neko prati na Instagramu, žena mi je trudna, dete je na putu, treba da se porodi sad krajem jula. A u međuvremenu, batalio sam limo, to jest i dalje imam limo kompaniju koja je aktivna, međutim pokušam da je prodam. Više ne vozim, nego bukvalno outsourcujem vožnje ovim drugim vozačima, drugim kontraktorima, tako da prestao sam skroz da vozim. Napokon je Mercedes penzionisan. E sad, umeđu vremenu, pre nego što sam ošte odlučio da izađem iz biznisa, pričao sam s mojim drugarom koji ima dealership, tačnije plac polovnih automobila, i rešio sam da odem kod njega da radim, dok ne uleti nešto bolje, pošto sam aplicirao za masu nekih poslova, tačnije 180 i nešto poslova, da budem tačan. I napokon, posle ne znam, pola godine traženja, našao sam to što sam teo. Umeđu vremenu, dok nije to uletelo, radio sam kod njega jedno mjesec i po dana sales, znači prodavao sam kola, i to onako bilo zanimljivo da se nauči, da naučim neke nove stvari. I bila je zajebancija, ono, jebige, pak su mi tu drugari, sedeli smo, ono, pričali po ceo dan i tako. Tako da, uopšte nije, ono, bio je cool posao. Međutim, posle mjeseci i po dana, napokon su me pozvali iz Boeinga, dobio sam posao u Boeingu i evo, trenutno radim za Boeing. Tako da, malo sam promenio način života, radim 8 sati, jer, kažem, dete na putu, treba će mi dosta vremena da sa porodicom da provedem, i realno pare više nisu toliko bitne, mislim bitne su, ali ne toliko, ja i žena dobro zarađujemo, tako da mislim da je ovo sve ok. Tako da, eto, dosta nekih promjena, kao što sam i rekao, nadam se da će ovo da ostane ovako kao što jeste neki duži niz godina. Hoću da odgajam dete, ne da mi država i sistem odgajaju dete, tako da pokušat ću što više vremena da provodim s njim. E sad, što se tiče snimanja vlogova, ne znam koliko ću imati vremena, nažalost, i ovo leto će isto da prođe onako, neću biti puno aktivan, neću ići na čamac, možda uopšte, možda odem par puta s drugarima, pošto opet ne preporučuje se da trudna žena, pogotovo u 9. mjesecu, ide na čamac, tako da, to je to. Ali, potrudit ću se snimim neki motovlog, i evo, snimam upravo recenziju mog auta, pošto, kažem, u benziji je. Trenutno ima 178.900.000 milja. Šta vam kažem, auto i dalje se drži dobro, da ne kažem da je kao prvog dana kad sam ga uzeo, posle evo 2,5 godine korišćenja, brutalno korišćenja, i uz minimalno održavanje auto je jednostavno bomba. Nemam puno problema, imam možda 2-3 mala problemčića koje su rešiva. Pokušao sam da rešim jedan, međutim, to nije problem, vidjet ćemo šta je i kako je. Uglavnom, jedan od problema koji imam s ovim autom je to što ako ode do posljednje četvrtine, ispod posljednje četvrtine rezervoar, ugasim auto, upalim auto i on prestane da meri gorivo. I onda nekad mi upali check engine, nekad ne. Uglavnom, to je jedan od problema koji moram da rešim. Juče sam bio kod mog mehaničara, tačnije kod mog drugara na placu automobila. On ima svog mehaničara, međutim, to nije rešilo problem. Promenio sam plovak u rezervoaru, skidali smo, to jest vadili smo celni deo iz rezervoara, zamenili taj senzor, taj plovak, međutim, to nije rešilo problem. Evo, palo ispod posljednje četvrtine, gasio auto, palio, i nažalost isti problem. Vidjet ćemo šta dalje može se reši, čačkaću, a i da ne rešim, nije to neki veliki problem, zato što realno znam koliko mogu pređen četvrtinu rezervoara, mogu pređen sigurno 150 milja, što je 200 i nešto kilometara, tako da nije neki big deal. Kad padne i ako se to desi, odem na pumpu, nas puni, teram dalje. Glavno, da vas ne ravim puno, da rezimiramo celu priču. Zašto i dalje mislim da je Mercedes? Zato što posle evo koliko hiljada milja i brutalne vožnje, svakodnevno korišćenja, nisam pazio i nisam mazio ovaj auto ni u jednom smislu. Nisam ga čak ni servisirao, osim ulja na vreme i guma. Sveće sam promenio samo 2 puta. Promenio sam juče kad sam bio kod mehaničara, i promenili smo eto taj deo u rezervoaru.
Znači, promenio sam na 170, skoro 9000 milja svećice i na 100.000 milja, videli ste jednom od prethodnih vlogova, znači dva puta za sve ove milje ili kilometre koliko sam prešao. Nikada nisam promenio kajš alternatora, imam ga u gepeku, pokušali smo ga promenimo juče, nažalost nisam mogao da zamenim zato što je veoma komplikovano. Nisam hteo da mučim ovog mehaničara ispred ovog kajša i vodene pumpe i svega toga, postoji jedan interkuler ili šta je već. I mora mnogo nekih delova se skine, se rastavi pola auto da bi se promenio. Kajš i dalje dobar, nema nikakvih problema s ovim kajšem, međutim samo sam hteo preventivno da promenim to. Šta još, trebam da promenim, promenio sam pločice samo jednom za sve ove milje, znači jednom sam promenio pločice na 100-110.000 milja, ako se ne varam imam vlog o tome, pogledajte ako vas interesuje detaljno menjanje pločica na ovom Mercedesu, znači diskove nikad nisam promenio, pločice smo pogledali juče, tekstura nekih 50-60%, tako da ima još dosta da se vozi, i to je to u suštini, ja mislim da je to filter za vazduh i to je to ništa, bukvalno ništa nisam menjao na ovom autu za sve ove milje. Što ovaj auto i dalje traje i što je bukvalno u ovom stanju kakvom jeste, zato što pre svega nikad ga nisam gazio, nikad nisam uradio ništa ludački s ovim autom, osim malo što sam se po snegu igrao, što ima dosta milja stavljenih koje sam stavio na autoputu, znači auto nije puno video neke u surove gradske vožnje i surovog trafika, tako da dosta ovih milja je stavljeno na autoputu. Zato je ovaj auto u stanju kakvom jeste i ima toliko kilometara koliko ima i radi kao što radi. Još jedna vrlo bitna stvar zašto volim Mercedes, zato što ovo je prvi auto na kom nemam nekih većih problema što se tiče trapa. Ima neko škriputanje na prednjem levom točku, ja mislim da je to samo od onih Silena ili kako se Silena, ne znam ja više kako se izgovara, ovdje ih zovu bushings, i to je to, i mislim da će to da reši problem. Zamenit ću stabilizatore ili kako oni to zovu, sway bars ovdje, i ništa, znači ne postoji nikakav luft u volanu, ne postoji ništa, nikakav luft u letvi volana, iako sam pogodio milion jednu rupu i to ozbiljnu rupu, ništa. Felne nisu krive, ne osjećam nikakvo treskanje, drmanje na volanu, znači jednostavno auto je toliko odrađen kvalitetno da evo koliko sam milja stavio na auto nikada nisam imao problem, nikad me nije ostavio na putu. Šta još? Da, na primjer nikada nisam imao nijedno curenje ovog coolanta, tačnije antifriza, znači nijedno crevo nije puklo nigde, ništa se nije desilo s ovim autom, a kažem koliko sam ga vozio na dnevnom nivou. Nikad nisam bio fan Mercedesa, iskreno, ovo mi je prvi Mercedes u životu, međutim, vidi se taj neki, pregrela se kamera, uglavnom što sam teo da kažem, znači vidi se taj neki level zašto je Mercedes ovde i zašto su svi ostali modeli, to jest brendovi ispod, ali to opet stvar ukusa, meni se sviđa za sad Mercedes, sljedeći auto koji će da bude, nisam siguran šta ću da uzmem, definitivno će biti ili nešto zajebano i brzo, neki dvosed, neki kupe, nešto, ili će biti neka ozbiljna limuzina kao što sam imao Audi A8, Mercedes S klasa, pa čak i Porsche, neki Panamera ili tako nešto, znači dolazi svašta u obzir. Uglavnom, definitivno ću da se držim nemačkih kola i dalje, samo je pitanje da li će da bude nešto što će da bude ono za zabavu ili će da bude nešto što je ozbiljno i porodično, što će traje i što će da bude ultra komforno, tako da vidjet ćemo. E sad, ljudi, da vas ne davim dalje s pričom, nisam planirao da ovaj vlog bude ovoliko dugačak, ali ajde, nisam puno snimao, malo sam suželeo snimanja. Šta je dalje plan? Znači, plan je da se poprave te neke stvari koje fale na ovom autu, da se skine taj zadnji desni ovaj tapacir s vrata, da popravim to lupkanje, zveckanje što sam pričao u jednom od vlogova prethodno, da se popravi ovaj merač za gorivo, zamenili smo svećice, treba se zameni kajš, trebam da zamenim stabilizatore i bushing, znači ili kako god da se zovu te seleni na trapu. I onda ću da uradim jedan ozbiljan detailing auta, znači uradit ćemo opet poliranje, tri ruke, čak i možda šmirglanje, pa onda poliranje, uradit ćemo dubinsko čišćenje, znači natopit ću ga vodom, sapunicom, čime ne, i onda ću izvlačiti onim usisivače za vodu sve,
tako da snimit ću klip o tome kad budem radio, tako da bit će auto, ono, vratit ću ga koliko god mogu na neko fabričko stanje. Ofarbao sam prednji branik, pokazat ću vam klip sa ovog istog mesta pre jedno par meseci, na što te branik ličio, i vidjet ćete sad kakav je posle farbanja. Tako da, dosta nekih stvari je, kažem, urađeno. Šta još trebam da uradim, razmišljao sam da stavim distancere na auto, da izbacim malo točkove, da izgleda agresivnije. Hteo sam da stavljam nove felne, međutim, neću se igrati s tim, jer je dosta para trebam da uložim, a realno auto ne znam koliko će biti kod mene i ne želim da bez veze bacam pare. I želim da zatanim šoferku ovde ponovo, znači ove gore vizira da napravim, zato što to promenio sam šoferku pre možda par meseci jer je pukla, tako da moram to da završim. I to je to u suštini, možda dodam još neke stvari, treba zamenim onu čuvenu patosnicu koja i dalje nije zamenjena. Znači, ljudi, ovo je katastrofa, ja ne znam da vidite ruku i dalje dole. I ono što sam htio da vam pokažem je, evo da vidite, znači milje, da ne bude da, šta je bro, pogledajte koliko je milja na auto trenutno. 178.903 milje na auto. Užas živi. Uglavnom, evo, ko što vidite, znači merač za gorivo ponovo ne radi, piše 0, ovde piše range 5 milja, iako sam samo što se vratio s pumpe, znači proradit će za koji dan, međutim, trenutno ne radi. I imam grešku ovde za senzor. Zašto ta greška tu? Zato što mi ne radi senzor na prednjem desnom točku, ne meri mi pritisak vazduha u prednjem desnom točku i to moram da zamenim, ali to ću morati da zamenim kad budem menjao gume, a gume su svakako pri kraju, tako da to je to. Hvala vam ljudi što ste gledali ovaj klip, potrudit ću se da izbacim bar jedan mesečno, opet kažem, mnogo nekih promjena u ovom životu, više vremena, međutim sad s detetom ne znam koliko ću stvarno moći se posvetiti ovome, ali siguran sam da ću izbaciti još par klipova vezanih za auto i par nekih motovlogova. Stavio sam dosta nekih držača za kameru na motor, kupio sam još jednu kamericu, potrudit ću se da malo više snimam i sa dronom što se tiče toga i nadam se da ćemo otići na jednu ili dve vožnje, grupne vožnje, tako da će to biti snimljeno. Uglavnom, eto, to su neki planovi za dalje. I definitivno moja životna priča, jer vam to obećavam već 100 godina, tako da evo, snimit ću bukvalno od početka kad sam došao u Ameriku, pa to je čak početka kad sam bio u Srbiji, kako sam došao u Ameriku, šta sam sve ovde radio i tako dalje, tako dalje. Biće jedan relativno zanimljiv vlog i ubacit ću što više slika i snimaka mogu od nekih stvari pre 10 godina. Eto, to je to ljudi, pozdrav, pa se vidimo u nekom narednom vlogu, ćao!